Koliko ti mala imaš godina? 25. I već imaš kozmetički salon. Pa da. Mislim, to je zapravo u sklopu rekreacijskog centra. Koji... Imaš ti mala dečka? Molim? Pitala sam te imaš li momka. Zašto je to sad tak bitno? Aj, prestanite gnjaviti curu sa svojim paranojama. Daj. Ne, stvarno ne kužim o čemu se radi. Ja ću ti objasniti, radi se o tome da gospođa prije da smo ti ja ljubavnici. Ček ti i ja. Ne, Tomica vam je oženjen, znate. Ima jako zgodnu ženu. Rugaš se ti, rugaš, a? Ma ne, ozbiljno vam kažem. Znate kaj, dok se Tomica nije oženio, ja sam mislila da je on gej. Ko? Moja? To? Pa što ne? Ko je mislila da sam ja dete? Ček, zašto bi iko mislio da sam ja dete? Thank you.